Nastavljamo priču iz filozofije Gurdžijeva, da tako kažem, na temu uzroci bolesti i pričamo o identifikaciji. Tu je s nama Dejan Stojiljković, dobro nam došao i da čujemo koje su to uzroci naših bolesti. Bolje vas našao, hvala na pozivu i na razgovoru. Pa ova tema današnja se naslanja, odnosno predstavlja neki kontinuitet u odnosu na prethodnu temu, teme identifikacije, koja je ključna tema ovog učenja u praktičnom smislu. Svi mi znamo da smo jako krhki, da se lako razbolimo. Sad, uzroci bolesti mogu biti van nas, mogu biti genetske prirode, mogu biti uslovljeni klimatskim nekim okolnostima i tako dalje. Ali tema ovog današnjeg izlaganja će biti ono što zavisi od nas. To jest ono što, u čemu mi svojim životom doprinosimo u velikoj meri. Spomenuo sam prošlog puta nekoliko vidova identifikacije, sada ću to malo sistematičnije da izrazim i spomenut ću da postoji u određenom smislu šest vrsta identifikacije. Prva bi mogla da bude, kao što sam spomenuo prošlog puta, napetost mišića. Taj vid identifikacije je svima nama jasan. Nije se jasno čulo, napetost mišića, je li tako? Jest. Dobro. Da malo usporim, a? Ne, nego trenutno, vjerovatno, internet, ja se izvinjavam i gledaocima zbog interneta. Varira stanje. Napetost mišića je svima nama jasna. Koji god položaj zauzeo, mi koristimo više mišića nego što nam je za tu potrebno, za te okolnosti potrebno. Naprimjer, kada sedimo, vrlo često su nam nožni mišići napeti, ako za to nema potrebe. Naprimjer, u ležećem položaju isto tako. Vrlo često zatežemo, nesvesno naravno, potpuno automatski, određene grupe mišića, iako bi u tom položaju trebalo da budemo potpuno opušteni. U stojećem položaju isto tako. Vrlo često nam se dešava da bez ikakve potrebe zatežemo mišiće ruku, ramena, osim ako imamo neki teret. Onda je naravno potrebno angažovanje više grupa mišića. Da. Hod isto tako podrazumeva angažovanje velikog broja mišića, međutim u tom slučaju mi često stvaramo tenziju mišiće na licu, na glavi, što je, mislim, ako ne razgovaramo sa nekim, potpuno nepotrebno i tako dalje. Napetost mišića predstavlja veliki uzrok gubljenja dragocene energije, kao i svi drugi vidovi identifikacije, i zbog toga je veoma bitno da se utvrdi gde se napetost stvara, kako se razvija i na određen način, pre svega premeštanjem pažnje, svesne pažnje, ta napetost oslabi i, ako je moguće, i potpuno eliminiše. Drugi vid identifikacije koji nam je manje više isto tako poznat jeste takozvano maštanje. Sad, i maštanje spremamo neki kreativni proces, razmišljanje, stvaralački čin i tako dalje. U ovom učenju maštanje predstavlja isto tako jedan vid identifikacije zbog toga što naš intelektualni centar koji bi trebao da obavlja svoj posao, znači da nam omogućava razmišljanje, je podložan veoma jakom uticaju pokretnog centra. Tako da mi ne razmišljamo glavom, što bi se reklo, nego razmišljamo pokretom.
što je potpuno pogrešan pristup. Pa imamo govor tela. Sljedeći. Govor tela, da. Telo progovori kroz intelekta na našu veliku štetu. I na taj način isto tako gubimo veliku količinu dragocenije koja nam je potrebna za eventualni razvoj, samorazvoj, tako dalje. Sljedeći vid identifikacije je automatski govor. Svi znamo za ljude, pa vrlo često se i mi nađemo u takvoj situaciji da pričamo, što se kaže, ko navijeni, kao automati, a ne možemo da stanemo, da ne možemo da prekinemo kada je potrebno govor i tako dalje. To nam ja mislio, naravno puno. Izvini, ja sam mislio da je automatski govor, ja kad sam bio mali imao sam jednu komšinicu i onda nju namjerno je pitamo dobar dan, šta radite? Ona kaže, dobro je, hvala, kako si ti? Jer ona je navikla tako da odgovara. Pitaju je valjda kako si, ona kaže, dobro, hvala, kako si ti? A mi da. Onda namjerno kažemo šta da, radite. Pa to je deo, to je priprema za malo duži tok automatskog govora koji postane tako nekontrolisan da mi jednostavno uopšte nismo svesni šta se sa nama zbiva. Isto tako je uzrokovan upadom, odnosno neovlašćenim ulaskom ovog pokretnog centra u intelektualni centar. Znači mi uopšte ne razmišljamo o tome šta govorimo, šta pričamo, a važno je samo da se priča. Vrlo često je kod ljudi rasprostirana pojava da se plaše tišine, ćutanja. I to popunjavanje prazne se, eto, tako reguliše. To je valjda na neki način i društvo prihvaćeno i neophodno i tako dalje. Imamo primjer recimo u ovim medijima način, ne znamo našim, mislim, u celom svetu, pogotovo kada je u pitanju radio, da je nezamislivo da postoji pauza neka, ćutanje. Mora da se popuni prostor sekunda, i ako nije priča, onda su reklame ili muzika ili nešto treće. Jednostavno ta tišina se smatra nečim nepoželjnim i jednostavno mora da se popuni zvukom, bez obzira na to kakve prirode taj zvuk. Sljedeći vid identifikacije je malo komplikovaniji, ali mislim da nam svima može biti jasno da svi možemo da ga prepoznamo, to je takozvano unutrašnje uvažavanje. Šta to znači? U kontaktu sa drugim ljudima mi jednostavno, zahvaljujući nakaradnom vaspitanju i obrazovanju, stičemo određenu potrebu da tom sagovorniku odgovorimo unutrašnjim nekakvim stanjem, to su i emocije i misli i tako dalje, i stavovi čak telesni. Znači da moramo tom čovjeku da na neki način, po našem mišljenju, izađemo u susret, da mu povlađujemo, da ga uvažavamo, i da mu to na određen način stavimo do znanja. Isto takav je odgovor one suportne strane, znači bez obzira na to koji je u pitanju, taj princip je praktično isti. I tu se pokreće čitav niz osjećanja, recimo povređenosti, pa onda možda nekad i neke lažne radosti, pa ovog povlađivanja, laskanja i tako dalje. Onih instrumenata kojima zadovoljavamo neke društvene norme, a u stvari samo štetimo sebi i drugima. Jer je i to jedan veoma važan, bitan i veliki gubitak energije. Sljedeći vid identifikacije
je laganje. To ste već pomenuo u prošlom razgovoru. Kako reći laganje, nisam? Znamo Laganje, svi aha. što laganje. Dobro. Da. Lagali smo, da. Ovaj, laganje, ja jednostavno rečeno, ne govoriti istinu. Znači, izvrdavati ili govoriti nešto drugo. Nešto drugo predstavljati kao istinito i tako dalje. To nam je svim jasno. I dok smo veoma suvi i prema drugima, kada otvoreno i prikriveno slažu, a mi to uočimo, mi ćemo sopstvene laži uvek tolerisati i smatrati da su opravdane, da zaštitimo nekog za opšte dobro, za, eto, mislim, tako decu vaspitavamo od najmanjeg uzrasta. Deca ne smiju da znaju ovo ili ono, od njih se krije istina za njihovo dobro, da se ne bi uznemirila, da to njih ne bi povredilo i tako dalje. I onda taj proces, naravno, dobije maha u životu čovek od tih prvositnih stvari počinje da laže naveliko i tako da se to pretvori u potpunu laž, naš život je potpuna laž, zato što mi mislimo o sebi nešto što mi ne zaslužujemo, odnosno nismo to što mislimo da jesmo i pritom još to i slažemo. Da, a kažu, e sad, izvini, kažu da, da lažovi moraju da budu, dobri lažovi moraju da budu jako inteligentni, jer oni tačno znaju gde su šta slagali. Ovi koji su manje inteligentni, onda da. oni ovaj naprave zbrku tim lažima, jer zaborave šta su slagali. Jeste, pa dobro, pa to su sve ovi principi neke interakcije društvene koja je prihvaćena i koja se smatra u određenom smislu nekim okolnostima i poželjnom, ali ako govorimo iz aspekta ovog učenja, to je ne samo pogrešno, nego je i štetno. To je, ukratko, i o laganju sam to rekao. E sad, najgrđi, najcrnji i najgori vid identifikacije je takozvana manifestacija negativnih emocija. Negativne emocije, emocije su po prirodi neukrotive i one jednostavno ne mogu da podlegnu, odnosno ne mogu da se podvrgnu pod uticaj intelekta i njegovih nekih normi, nego egzistiraju na svoj poseban način. Ako se sećate one priče o kočijama i konju, upregnutom u te kočije, onda možete sigurno da to na malo bolji, plastičniji način shvatite. Konj je pod uticajem intelekta, odnosno emocije su pod uticajem intelekta i na komandu intelekta, odnosno kočijaša, konj se kreće levo, desno ili pravo. Konj je u vrlo lošem stanju, on je neukranjen, on je poludivalj, on je neobuzdan, i ne može se ni na koji način kontrolisati, osim kaznom i batinama koje prima od kočijaše. Kočijaš je isto tako opijen, on je zamađijan na neki način, on mašta, kao što sam spomenuo u ovom prethodnom slučaju identifikacije. I tu se svodi u stvari na interakciju dva potpuno dva bića koje ne poznaju jedno drugo. Intelekt ne poznaje emocije, emocije ne poznaju intelekt. I to se nama stalno dešava. Negativne emocije koje su nama svima svojstvene su proizvod opet lošeg nakaradnog vaspitanja i obrazovanja i emocije za koje mi znamo su mahom
veštačke emocije, naučene emocije. Kako u kojoj situaciji moramo da reagujemo, kako da se ponašamo, kako da se vladamo, kada treba da se radujemo, kada treba da tugujemo, kada kada treba da pokažemo da smo srećni, kada da nismo srećni i dalje. Znači, to su sve situacije nametnute intelektom koje konj je prihvatio i tako dresiran da ne može da se ispolji iz svoje suštine da bi manifestovao svoje istinske emocije. Istinske emocije se mogu primetiti kod male dece koja još nisu sazrela, još nisu vaspitana, nisu dresirana i ona jednostavno se drugačije ponašaju od odraslih ljudi koji od trenutka tog kada je njihov konj dresiran se ponašaju kao automati i samo reaguju na bič na koji su navikli. Tako jako zanimljivo spomenuti, a mislim da to možemo u svojoj sredini i okolini uočiti, da deca nisu zlopamtila, da deca ne zameraju odraslima, čak i kada se prema njima načini neka velika nepravda, kada su kažnjena bezrazložno ili čak s razlogom, nema veze, oni to ne zameraju odraslima. Tek kada stasaju, odnosno kada se dresiraju, kada nauče te negativne emocije, oni se uvršćuju u klub odraslih, odnosno smatraju ih zrelima, a to su već toliko automatizovana bića da ne mogu više da spontano osjećaju, da se raduju kada se stvarno raduju, da tuguju kada im taj impuls se pokrene i tako dalje. E sad, svi ovi vidovi identifikacije, kao što sam rekao, oduzimaju nam jako puno energije koja nam je potrebna za očuvanje zdravlja pre svega, a u ovom smislu učenja i za rad na sebi. Ako se mi identifikujemo, nemamo dovoljno energije za očuvanje zdravlja i to je uzrok raznoraznih bolesti. Od onih najelementarnijih, na primjer kijavice, nekog lakšeg gripa, prehte i tako dalje, pa sve do onih hroničnih, teških i praktično neizlečivih bolesti koje haraju svetom i dan danas. Jednostavno, to naše unutrašnje stanje je tako da ne možemo da pokrenemo odbrambeni sistem organizma da bismo se sačuvali, odbranili od upada uljeza i sačuvali zdravlje. I tako se razbolimo. I onda se pitamo, pa zašto smo se razbolili? A najčešće se bolesti, sad je ova nesrećna korona još aktuelna, zbog maštanja i ispoljavanja negativnih emocija. Znači, to je zbog maštanja. U ovom slučaju... Molim? Znači, zbog maštanja, izvijem da se rekao. Zbog maštanja, da nismo maštamo, najbolje čuli, da. Maštamo previše i ispoljavanja negativne emocije. Negativne emocije su dno dna našeg uspavanog stanja, to je najniža tačka koju mi možemo da dosegnemo, na koju možemo da padnemo, i to je u stvari najjezljiviji oblik ropstva u kojem psihički mi možemo da živimo. Ali negativne emocije mi negujemo, mi smatramo da su one jako korisne, da su poželjne, da se njima treba čak i hvaliti, da ih treba podržavati kod drugih, i tako se taj začarani krug zatvara,
nema izlaza iz njega sve dok ne poradimo na svojim identifikacijama i na tome šta se sa nama dešava. Upoznati identifikacije u sebi je u stvari početna tačka upoznavanja samoga sebe. To je ideal koji je ostao zabeležen u svetilištu u Delfima, još iz doba stare Grčke, i on je ideal i u ovom našem učenju. Znači, mi ne možemo da steknemo ništa ako ne upoznamo sebe. Poznati sebe je veliki i krupan cilj. Eto, mislim, otprilike je to. Sad ne znam da li imaš ti nekih, da li bi nešto dodao eventualno ili pitao. I... Pa, da li ćemo još da divanimo o nekim bolestima konkretno? Pa, mislim, ja mogu ovako da nasumično kažem, sad ja nisam medicinar, pa, ali na teške bolesti utiče psihičko i mentalno stanje koje je ugroženo zbog naše identifikacije. Ako je još organizam slabašan i genetski, ako su uslovi života takvi, onda mislim da praktično je neka neizlečiva bolest neizbežna. Kao što je rak, na primjer, ili reuma, na primjer, koja je jako teška bolest i tako dalje. O mentalnim bolestima i psihičkim da ne govorim. One su da. Tu posebno kategorijama. Da li će biti u nekom od narednih predavanja kako da promenimo te identifikacije? Pa evo, ja mogu ukratko i sada da kažem. Napetost mišića se reguliše tako što opuštamo mišiće. Znači, pažnjom moramo prvo da uvidimo da su nam mišići, neke grupe mišića, bespotrebno aktivirane, angažovane, i da svesnom pažnjom ih opuštamo. Pažnjom se to rešava. Onda maštanje, tako što ćemo zaustavljati tok misli. Kako? Nećemo da pustiti. A jednostavno stani, kažeš samom sebi, stani. I onda intelekt se zbuni u trenutku i reaguje tako da se malo ne uplaši i stvarno se tok misli tako zaustavi. Naravno, to je samo na nekoliko trenutak, mi ćemo nastaviti da maštamo, ali ćemo bar shvatiti da se to može na vrlo jednostavan način postići. Ulaganje, šta o ulaganju da kažem? Mislim, mi ne možemo prestati da lažemo, mi stvarno lažemo. Probe, evo kada bismo jedno dva sata probali svakog dana da ne lažemo, to bi bila neverovatna muka. To je nešto nepodnošljivo. Ne možemo da lažemo. Pa da, ne možemo da lažemo sve dok smo uspavani, sve dok smo u ovakvom stanju svesti. Onda to, kako zove, unutrašnje uvažavanje. Mi mnogo položemo na to kako se ljudi prema nama odnose, pa kako ćemo mi prema njima, da ih ne uredimo, da budu zadovoljni, da im laskamo i tako dalje. Isto tako i oni prema nama. Znači, kada bi se to promenilo, odnosno kada ne bismo laskali, kada bismo bili neposredni, spontani, kada bismo jasno rekli eto, što mi ne sviđa, mislim, ili ovo i ono, bili iskreni na bilo koji način, najjednostavniji, i taj vid identifikacije bi se vrlo lako uočio i bar na trenutak osranio. Onda govor, automatski govor. Da li može neko u društvu nečijem da oćuti jedno 5 minuta ili 10 minuta? Da li je moguće društvo dve osobe, odrasle osobe, sa tom pauzom? Sa tom prazninom. Da, sad mi je odjednom slika nekog našeg druženja ili neke slave ili nekog rođendana gdje je, na primjer, tu nekih 10-15 ljudi. Vi jedino što čujete je graja. Jer svi pričaju isto vrijeme. Da, u isto vrijeme i nadvikuju se i niko nikoga ne čuje, ali je bitno da se priča. Jer kada bi učutali, kada bi se utišala muzika, na primjer,
To bi bilo strašno. Ne, bilo bi neponošljivo. Ne, pa mislim, eto, to je vrlo jednostavna situacija, ali vrlo je prepoznatljiva. I šta sam još spomenuo, negativne emocije, da, to je, mislim, to je mi emocije ne možemo da kontrolišemo. Emocije su jače od nas. Emocije nas se. Emocije nas vuku, odvlače, levo, desno. Možemo da probamo samo da ih da budemo spontani. To je ako se može nazvati bar početak rešenja ovih negativnih emocija. Znači, kada mi se nešto ne sviđa, da kažem ne sviđa mi se. I da se stvarno tako i osjećam. A ne da se prilagođavam uslovima i, ili ako se radujem, da se stvarno radujem. A ne da prigušavam taj impuls zbog toga što će se neko možda uvrediti. Tako. Isto tako i sa tugom, da tugujem zato što sam stvarno tužan. Nešto se dogodilo i to je izazvalo u meni impuls tuge i jednostavno imam potrebu da to pokaže i drugima i sebi, naravno. Lažne emocije, te negativne emocije su jako teško izlečive, ali možemo makar da ih uočimo, da ih prepoznamo. Emocije, ta tačka, to sam htio da kažem, tačka manifestacije negativnih emocija je već poodmakli neki stadijum negativnih emocija i tu nema povratka, se ne može sprečiti, jednostavno treba, mislim, ono, samo sačekati da to eksplodira, da izađe iz nas. Jer emocije nisu trajne prirode. Ali postoji način da se spreči da dođe do manifestacije, a to je da ih prepoznamo i da ih nekako obuzdamo. E sad, to je poseban rad na sebi. Formacija negativnih emocija je baš veoma visok stupanj rada na sebi. Emocije su, što je Gurdžijev rekao, pravi đavo. Telo i emocije su đavo. I njih je praktično teško obuzdati, ne možemo njima ovladati. Moramo da im se prilagođavamo, ali ne samo da im se potpuno prepustimo. Eto, mislim da je to bilo dovoljno za večeras. Dobro, hvala ti. Ja se gledalcima izvinjavam zbog lošeg interneta, zato u stvari što je Dejan promenio i laptop, malo mu je neki slabiji laptop, pa nemojte puno da zamirite, ali zato ostavite komentar ispod koji nam prilično znači, kliknite i na ono zvonce, zapratite nas, podijelite nas i do sledećeg gledanja. Bio je ovo Dejan Stojiljković. Da, mogu samo još nešto na kraju, izvini. Jel mogu još nešto samo može, da kažem? Može. Zamolio bih gledaoce koji su već eto, gledali ove emisije i u ovim našim razgovorima puno toga rečeno, da ponovo pogledaju te emisije i tako će malo bolje zapamtiti što je tu rečeno i povezat će sa ovim danas što je rečeno, jer ovo je u neku ruku povezano sve. Učenje je povezano, treba te komadiće tog ogromnog mozaika staviti na svoje mesto i tako steći malo bolji uvid u čitavo učenje. Eto, to je od mene. Dobro, hvala još jednom. Lajkujte, podijelite i vidimo se ponovo. Prijatno i doviđenja svima. Hvala. Bravo.